Vesna, ajde ti prva da tebe čujemo o Tari i o Ša. Pa pazi, mala mu pravi male. Mala mu pravi take igranke. Tara se tako zabavlja, ja to dete ne znam, nisam je upoznala ono što se kaže face to face, nisam, ne poznajem je lično. Ša znam, mi smo i bile zajedno u mom prvom realitiju, Farma 4, tako je. I dizao mi je živac ono od početka i on je stvarno bio drugačiji, nekako drugačiji. Vidi, on se zabavlja. Zašto on sad pristaje na, ako je svjesan svega toga? On ne zna gde udara, bre. Ona mala mu pravi male. Jednostavno, haos, ona igra ping-pong kako hoće. Kažu, nećemo, ne znam koji sam klip gledala pre neki dan. Da li kad sam ovo zaglavila u Bugarskoj, pa sam vas malo pratila, znaš. I gledam, znaš... Ti si zavijana, ne ste gledala. Da, ja zavijana, ali imam internet i to, toplo je u hotelu. I gledam čoveče, on neće ovo ono, a vidiš nju koja kao, što? I krene na njega i on, pa, ne. I mene zanima, Vesna, rekli ste da ste bili Farma 4 zajedno. On je tada bio slobodan, jel tako? Nije još bio u vezi sa bivšom ženom. On je imao tada stalnu devojku, nije tad bio sa ovom Ivanom, kojemu je posle bila supruga. Tada je bio izuzetno dobar prijatelj i drug sa Aleksandrinom mamom Ljubom Pantović. To ću mi to pitati. Da. Ali kako je generalno ovako bio? Ma budala bre. Ja se sećam, on je teška budaletina, slušaj sad ovo. Sedimo, to nikad neću zaboraviti. On mi je bio među prvim sukobima, onda i ja kontroverza. Evo slušaj kako je to izgledalo. Ekrem pokojni, jao rahmetli Ekrem. Sedi dole na početku stola i znaš, mi smo sedeli, ja sam volila da sedim pozadi i kao vidim sve i kao pratim sve, sve im pratim grimase. Ša sedi preko puta i samo je pričao, kako neka žena, znaš ovako, samo brblja. Ja kažem, Ša, ajde, molim te, to je treći dan. Ša, molim te, ništa ga ne čujem, em ne razumem Ekrema uopšte šta priča, em kako čita čoveče, ne čujem ga ništa. I on onako učuti sa ljubom, samo i ne znam još šta kim tu. I onda me pogleda me ovako i učuti. To traje jedno minut i pol. I opet, a taman se unesem i kao slušam, Ša, reko, molim te, znaš. Opomenem ga dva puta, petog minuta ili ti treći put kad ga opomenem. Šta je ti, babo, jedna debela krmačo, fuj, da. I krene da te vređa najstrašnije. Kako ja smem da mu se obratim, kako ja smem njegovom visočanstvu Ša da kažem da on ćuti, razumeš, kada on hoće da priča. I tu kreću problemi, tu kreću sukobi. Ja ne znam zašto je Ljuba toliko bila tolerantna prema njemu. Ajde, dobro, i Toma Zdravković. On se igra s njom i to ti je borba, znaš, kao dva titana, znaš, kao hoće da pobedi, bez obzira što ona je 20 godina mlađa od njega, bez obzira što je ona žensko. On ne može da shvati šta mu se dešava. A mala mu pravi mala i baca onako ping-pong, kako hoće, bro, ono se igra s njim, bre. Sad ga odgurnem, sad mu priđem, sad te volim, sad te ljubim. On ne zna gde udara, bre, čoveče. Ljudi, neverovatne su ovi parovi koji su sada u zadruzi. Jesmo za njih komentarisali da je isto karmički spoj? Nisam za njih, nešto mi nisu bili inspirativni da ih računam i nemam nikog da... Biće prilike, svakako ćemo pričati. Tebi sam svakako htjela da pitam, da prokomentarišeš i taj prijateljstvo između tvoje mame i Nenada, u stvari da nam kažeš da li ti je nekad mama rekla on je takav, ovakav, dobar čovek, dobar prijatelj. Istina, što se tiče tog njihovog prijateljstva, ja znam da su se oni družili, za mene on bio mamin drug, ali ništa više od toga, nije moja ljubav kad je zašla iz realitija, previše poklanjala Ša. Jel oni imaju neki kontakt? Su ostali prijatelji nakon realitija? Iskreno, ja sam toliko imala svojih problema u životu da ja zaista nisam bavila sa Ša, ali ovako mogu reći šta mislim o Ša i o Tari, jel to je to u njihovoj vezi. Što se tiče Ša, mi smo svi njega znali kao umetnika i jeste jedna velika razlika. On je ušao kao čovjek sa ostvaranom karijerom dole. Velikim hitovima. I generalno, kad su u pitanju te mlade devojke i tako dalje, normalno da će da se lepe za jednog, jel te Ša, reper, pevač, ovakav, onakav, snima pesme. Naročito Tara koja je žela da postane pevačica. I koja mu je pisala pre par godina, to smo... Jeste, i koja je sama poželjela da snimi neku svoju pesmu. Opet, za razliku od Ša, kog mi znamo kao umetnika, Vesna ga zna, ali ajde ljudi ne pamte te reality. Kad prođe jedna sezona, već je sve zaboravljeno. Za Taru, ja Taru devojku ne poznajem lično i nemam neko izgrađeno mišljenje o njoj kao devojka koju gledam iz realitija. Ali kad je Taru u pitanju, pojavljivali su se na društvenim mrežama i koje poznaje i koje ne poznaje jako ružni snimci. Da se misli i ne lažemo to. Nekako novinari nikad nisu tome previše dali na značaju.
A to su snimci koji su vrlo diskutabilni, gde Tara priča o tome kako je konzumirala pijate, kako je imala nezaštićene. Ali on je to sigurno video. Tako je. Pre ulaska u vezu sa njom. To sam želela da kažem. Ona priča da je imala nezaštićene seksualne odnose, pa je pila tablete za dan posle, pa ne znam da li je trudna ili ovako i onako. A kako misliš, nisu novinari davali značaja? Pa nisu dali. Pa pisalo se. Generalno, kako sve odjekne i kako sve bude. Mi smo pisali to, mi smo imali baš sa slikama, iz tih snimaka gde ona priča. I o devojkama koje se ne bave prostitucijom, pa se dešava da se pišu ovakvi i onakvi tekstovi. A kad vi imate snimak gde vidite devojku koja priča o tome kako se drogirala i ovako i onako, generalno mislim da nije tome toliko poklonjeno pažnje, ali verovatno su imali neke bitnije teme. Mi smo baš to sa svim slikama preneli. Dobro, ja ne pričam samo za vas. Ne, kažem generalno, da. Šta je imao otprilike ideju o kome se radi, kakva je to ličnost? E sad, sam taj njegov čin da je on svoju ženu zamenio za jednu takvu osobu, govori o tome što je ona pričala malo pre, da on želi to nešto drugačije, da on želi nešto što je bolesno i što je nenormalno. Sad, više ne znam, malo sam proširila pa ne znam što sam htjela da kažem, ali generalno nemam lepo mišljenje o Šam, mislim da je to jedna rastrojena osoba koja ne zna što hoće u svom životu i koja, on želi da bude poznat. I to sam želela da kažem da, kad je u pitanju pas, ja koliko sam čula, oni nisu želeli da budu, to mi nije jasno taj moment, da oni nisu želeli da budu zajedno, da ona misli da je on psihopat, a on misli za nju... Ona je napravila haos kad je čula da je pas kod njega i to baš haos, haos u zadruzi kada je čula da je pas kod njega, iako je istog tog psa upravo on kupio. Mada taj dan se i Mateja smuvao s Anđelom, tako da može biti neki drugi. Ja sam razumela da je njemu ostavljen taj pas na čuvanje. Ne, ne, ostavljen je njenom drugu, pa je nastao haos zašto je... Pa je drugo slučajno. Mislim, meni je generalno sve to manje više smiješna priča i generalno mi taj njihov odnos deluje dosta izrežiran. Jer nemoguće to baš tako da se odigra. Da li misliš da Tara i dalje voli Mateju? Ja mislim da Tara ne voli nikoga, da je Tara devojka koja voli noćne izlaske, koja voli da se provodi, koja voli da se zeza, da izlazi, da živi punim plućima i da definitivno niko od njih nije njena ciljna grupa. Znači misliš kada bi Mateja hteo da bude sa njom, da to možda ne bi ipak... Pa možda bi ona bila s njim generalno zato što je to dobro za reality, dobro je za nju kao reality takmičara, dobro je za to da se plasiraš i da se priča o tebi. Ali dok je još Ša boravio u reality, a kada je Tara izašla, mi smo imali prilike da vidimo nju, e to sam vidjela u novinama, kako se slike sa nekim starim muškarcima pored nekih besnih kola i tako dalje. Tako da ja definitivno mislim da Tara ipak želi taj život za sebe. Ne želi ni Ša, ni Mateju, nego želi nešto mnogo više. Ona nije u fazi da se smiri, to je činjenica. Ša je san iznosio te neke priče tamo kada je ušao. A Ša boli, izvini, Ša boli to što se razvoja i što on se nadao nečemu i to zato što jednostavno ona mu nije to pružila. I sad on vapi za tim zašto sam ja osio tvoju ženu, a ti to meni ne daš. To sam ja malo pre kažem, kako je moguće da neko takvu brak sa takvom osobom menja za ovo? I još je oprio je najgore. Zato što nije normalan. Upravo. To je to, ali zašto bi mislim to neko... Ša definitivno nije izgubio samo brak. Pazi se do ovo. Ona, pazi, ali nevjerovatno pogledi lanac. Ša gubi Ivanu koje sinonim i kaže, dok je on blejao tako, igra igrice, gleda filmove. Ali Vesna, to je ovako bilo, videla. Ali pazi, gleda, ona ide radi. Njegova žena je radila, bila vredna, razumeš, stvara, radi, živi jedan normalan život. On živi u život pesme, scene, naš, poseban je to život. I posebna svest. A pazi Tara koja je isto rockerka, živi od momenta, trenutka, idemo ludilo, avioni, kamioni. I juri za Matejom koje je oličenje jednog dobrog, ispravnog momka, poštenog momka. Potpuno je neki drugi fizije, jednostavno želi devojku. Zato što je on jedini bio fin prema njoj. I sad pazi, ovaj ostavlja ženu finu, ova trči za finim, Ša trči za njom, a onda ona njemu udara čvrge, mrždu, kelo jedna, zašto me neće Mateja? Razumeš, to si šutnu Ivanu ili pobego ili razkrčmio to što si starao s Ivanom. Ona je sa likovima kao čorba i svi takvi napolju, a ovako je naletao je da bude neko vreme sa ovako finim dečkom, zato će uvek ostati Mateja najjedniji. Ljudi, ali vi shvatate koliko je bitan ovaj reality, više mi se povraća na one, sad ću početi kog Đedović, povraća mi se kad kažu ja ovo ne gledam, to mene ne interesuje. Kako bre, ne gledate ljudi, gledate stvarnost iz vaše živote. Pogotovo vidi korona. Ej, pogledaj sad ovo, imaju bre fine žene tamo kod kuće, razumeš, i taj Janjuš, i taj ovaj, ne mogu ni ime da mu zapamtim koliko me nervira ovaj Gruja, je li tako? Gruja, Gruja. I Ša je imao divnu ženicu i tako dalje. I sad,
Svi odjednom uđoše, ko je bre još? I Kristijan, da bre čoveč, i Kristijan, da, i ovo, ko je to? Svi bre fine žene, porodice, deca, ovo ono, sve to što su oni težili, čiste, poštene i tako dalje. I onda uđu u reality, znači odu u neki slobodni teren i sve bre nađu ove slobodne devojke koje hoću i seks i tako dalje, veze ispod pokrivača ili za ćoška, nije bitno. Šta to vama govori, bre, ljudi? Pa nije problem u tim ženama, bre. Nego je problem u njima. Što bi oni jare pare i da budu dvoglavi Arapi. Ovamo da imaju da srpaju ženu u kuću, razumeš da imaju te fine, a ovamo da imaju za provođenje i tako dalje. Čega si se sjetila? Jel se sećaš onog realitija gde smo bile, neću ga pominjati, ali da li se sećaš jedne učesnice AM koja je isti psihološki profil, isto je vezana sa pričama o narkoticima, na kraju i tako dalje, koja je pričala da je bila u šemi sa ša, dok je bio sa ženom, da je varao ženu sa njom. On prosto traži te takve devojke.